Pa mora pesme se odrede, to čak. Neki neće da pevaju, nemoj muda, neki ovaj... Ne znaju, neki će, neće se zezaju. Evo. Kad završiš meni, onda i trebaš. Evo. Nemoj mora, nemoj da se treba. Ne, mora da uzme samo to, znaš što. Kaži se dva minuta. Evo, minut. Mora da se imam završen, do. Ima. Ajde, nižemo. Stiže mi oprema. Jesi imala? Šta? Komplek si neće vidjeti. A s materom? Eto. Koliko je sati, Tanja, ali znate? Da lepo? Ugat malo. Neću paziti. Ajde. Ustala sam most. Šta gledaš u moj krevet? Ko bre gleda u tebe, si normalno gleda? U tebe ću da gledam, ne pričam s tom, ne progovaram reči. Neću, nije s tom. Pa što se javljaš onda? Šta te jede toliko? Što si blizu mokre, a ne ja to. Šta te jede toliko da ti pomogu? Ti buljaš u mene, ne trebaš mi ništa pomoć. Ne trebaš mi uopšte u životu. Hoću ti dam još jedne naočare da mi izlomiš. Što si mi? Hoćeš da ti dam i majicu, neku da mi pokradeš. Ne znam je da je tamo, ja sam. Gore.